Program koji sledi prikazuje autentične snimke povreda i medicinskih tretmana koje pruža hitna pomoć i nije prikladan za lica mlađe od 16 godina i osobe koje su na ovakve prizore osetljive. U službi hitne pomoći. Jakovo, vozimo u urgentni na neurohirurgiju. U redu, Jakovo. Dispečerska služba hitne pomoći je vrlo bitna stavka u celom našem poslu, jer to je jedna karika, bitna karika koja povezuje pacijenta i ekipu na terenu. Palilula 1 baza, znači ceo postupak je kad pacijent pozove, javlja mu se lekar na 94 na centrali, koji primi poziv, prosledi meni poziv, onda ja prosleđujem dalje ekipama, znači tražim slobodnu ekipu ili najbližu ekipu i njima prosleđujem poziv. Teplo brdo kod Svetog Save, slobodni. Baza, Pevac. Operateri call centra imaju najteži zadatak da od svih poziva izvrše neophodnu selekciju. Ovo su ljudi kojima nije dozvoljeno da pogreše, jer u situacijama kada sekunde odlučuju o nečijem životu, pravovremena odluka kome je pomoć najpotrebnija je presudna. Po meni najteži rad u ovoj kući je rad u call centru. Jer taj razgovor telefonom toliko je psihički težak i smoran i naporan i ne možeš nikada znaš da si doneo pravilnu procenu. Telefoni call centra neprestano zvone. Da bi hitna pomoć mogla da funkcioniše, neophodno je sve pozive razvrstati po važnosti. Postoje 3 vrste poziva, to su znači crveni pozivi, žuti i zeleni. Crveni poziv je prvog reda hitnosti, znači to je hitan poziv na koji mora da se posle minut, 2 najkasnije, znači poslati ekipa da se nađe, znači slobodna ekipa. Postoje žuti pozivi koji su drugog prioriteta, koji mogu malo da sačekaju ako smo u gužvi, i zeleni koji su transportni pozivi. Poziv Nikola da dođe kod dispečera. Nikola. Od toga kakvi su ljudi na centrali zavisi rad nas koji smo na terenu. Ako ljudi na centrali dobro razgovaraju i dobro znaju svoj posao, onda mi na terenu nemamo prvo mnogo posla, drugo idemo na ozbiljne stvari. Na terenu je možda teže fizički, ali ovde odgovornost mnogo veća. Jer na centrali recimo za jednu smenu pozove po 1500-2000 pacijenata. Znači to svodi se, ceo posao se svodi na to da ti budeš zadovoljan samim sobom što si uspeo nekom da pomoći. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, evo zapali nam se jedan radnik sada sa benzinom, kako li, u krugu ovdje zgrade. U Krnjači? Jeste, u Krnjači. Evo, samo malo da ja primim poziv, ali mi će da pošalju. Palilula 2.
Kako je radnik? Šta se dešava s njime? Jeste ga ugrali? Vjerujte mi, ja ne vidim odavde. Aha. Znam samo da leži dole. Koliko ima godina čovek? Ja ne znam, verujte. Samo napisat ću 20, 30 godina. Pa tako, 30-ak mislim. Važi. Evo, primljen je poziv, hitno 1, stižu, već su krenuli. Bio povrede tako što je, on je bio na radnom mestu, vario je, a kolega ga je nehotice slučajno polio sa benzinom misleći da je bila voda u flaši nekoj tu koja se nalazila pokraj njega. Su nas da dođemo, nisu ga pomerali. Ukazali smo mu pomoć na licu mesta, sanirali smo pekotine i tog pacijenta smo transportovali u Zvečansku u zavod za opekotine. Ja radim u hitnoj pomoći od 1983. godine i počela sam naravno da radim kao jedan mladi lekar opšte medicine, tada se i urgentna medicina radila na drugačiji način. Jeste. Možda jedna hipertenzija. Uveče? Da. Pa ukupno imam 28 godina radnog staža, od toga sam 16 godina u hitnoj pomoći. Počeo od terena,
rada u call centru, rada u ambulanti, do mesta glavne sestre ambulantne službe. Znači, prošla sve. Led imao 2 intervencije, to su bile 2 povrede. Dobro, šta? To je jedna povreda ruke. I možemo bolnicu? Jeste, to je suspektna fraktura. I jedno je upućeno na stomatologiju, povreda usne, zuba, desnih. Sada sam na funkciji načelnika ambulantne službe Gradskog zavoda za hitnu medicinsku pomoć. To je jedan novi ogranak, da kažem, jedna nova služba koja je formirana zato što se ukazala potreba za tim. Izveštaj o intervencijama. Sve pokupio. Je li to sve za vikend? To je sve što je bilo do sada. Ja sam predao ove ostale, tako da to je to. Vi pišete redovno? Da, redovno, znači svaki pacijent je pokriven s izveštajima. Jesi li ti dobar? Dobro. Pa posao podrazumeva kompletnu kontrolu svih ambulanti, kojih ima trenutno negde oko 9, s tim što se leti, recimo, uključuje i Ada sa 5 podstanica. Tako da je to ogroman broj ljudi, mnogo posla, mnogo rada. Klinci, bebirončići? Klinci, dobro. Klinci su, osim što su katastrofa, gledaj da spavaš kod toga te osim što to je jedina stvar koju ne radim već meseci. Ne spavam uopšte. Blizanci su, šta da vam kažem. Poziv ih zatiče u centru grada. Ovo je ozbiljna situacija, dobili ste poziv na javnom mestu. Postoje pozivi koji su jako hitni, koji su, znači, dele se kako kod nas crveni, žuti. Kad su jako hitni pozivi, znači tad se pale sirene i gleda se što brže da dođemo na taj poziv. U ovom trenutku najvažniji deo posla je na Peđi. Njegov zadatak je da svoju ekipu što pre odveze do mesta za kog je poziv upućen. Problem mu ne predstavlja toliko vreme koje polako ističe, koliko nesavesni građani, koji često ne žele da se pomere na zvuk sirena. Neće da me pusti, gospodin, ljudi se ne pomeraju, vidite. Šta on sad radi, vidiš? Jako su velike gužve preko dana, znači radimo centar grada Palilulu, odnosno opštinu Palilulu. Jako je teško doći do željene adrese. Moram da razmišljam kako brzo da stignem i kako se probam kroz ovu gužvu. Kao što vidite da se niko ne pomera, i pored ovih sirena, da se ne slupamo, da ne zakačim kombi, šta ti ja znam, da ne povrediš nekog. Sugrađani u gradu, kako kad, znači uglavnom ne poštuju te sirene i šta ti ja znam, neće da se sklone jer je velika i gužva i nemaju mogućnosti. Neko ko može da se skloni, sve zavisi, znači jako je nezgodno voziti, znači u toj situaciji brzo, gledati da se ne napravi nikakva greška, znači mora se biti koncentrisan na totalno na vožnju. Tamo. Trenutno ne osjećam nikakvu tenziju. Sam navikao na ovakve situacije. Ne vredi ništa.
Krećemo se centrom grada, s obzirom da je radni dan i 9 sati ujutro ima dosta gužva, tako da je teže da stignemo do poziva, ali probijamo se nekako. Imamo i razumevanje ljudi, poneki put ne, poneki put da. Ali samim tim kad prolazite kroz centar grada, znači morat ćete računati na veću gužvu. Milani je javljeno da kolegi iz Doma zdravlja sumnjaju da je u pitanju anafilaktički šok. Iz iskustva zna koliko to ume da bude opasno. Evo ovako, pacijentu je pozlilo posle injekcije diklofena. U početku su sumnjali da je u pitanju anafilaktički šok. Međutim, sad smo pregledom ustanovili da pacijent ima izuzetno nizak vrednost šećera u krvi, negde oko 1. Donja granica je oko 3. Zima ti je. Evo sad ćemo mi grejanje da pustimo, ali tebi je hladno, dušo, zato što ti je pao šećer. Reci mi, kad si zadnji put jela? Sinoć, u koliko sati? Često se dešava da pacijent ima pozli zbog uzimanja terapije na prazan želudac. Ne znaš u koliko sati si jela? Ne znaš. A reci mi, ili se sećaš šta si jutros popila od lekova, sve? Ne sećaš se? Dobro. Kaži mi kako se sad osjećaš? Da se razbistrilo malo u glavi? Jel guši i sada? Ne. Milana i Nikola su učinili sve što je u njihovoj moći. Ostalo je u rukama njihovih kolega iz KBC Zvezdara. Čoveka na autobuskom stajalištu.
Opa. Dobar dan. Šta je bilo s vama? Da je pacijent u alkoholisanom stanju. Jeste konzumirali alkohol ili nešto? Da. Čašicu koju? Glave doktorka nije želela da rizikuje. Donosi odluku da ga transportuju do urgentnog centra. Me nosila. Zavrtalo ili ste pali, oklizali se, pao. A ta ruka i ta noga od ranije boli. To od ranije. Kada je reč o rakija, jel? Rakije. On jeste bio pripit, malo jeste povredio glavu, ali je lepo sarađivao sa nama i ostvarili smo komunikaciju lepo sa njim. 3 piva.
Nam kažeš sad. Ali dobro, razumeli smo se, ipak smo se razumeli, Pero. Razumeli smo se. Stigli smo, Pero. Oko transporta isto bio miran i čak na urgentnom centru kada smo se rastali, odnosno predavali ga kolegama na prijemu, čak nas je ponudio i kafu, kesicom kafe. Saznaće kada ponovo dođu ovde. Noć pada i iskustvo im govori da će imati još puno posla do kraja smene. Ekipa, zajedno sa onima koji rade u dnevnoj smeni, dolazi se do cifre od 120 ljudi, koji se nesebično daju kako bi ljudi u nevolji dobili preko potrebnu pomoć. Jedan od njih je i Dragan Stajić, koji već 27 godina radi kao medicinski tehničar. Za njega upravo počinje još jedna smena u nizu. I to baš onako kako on najviše voli. Radno. U redu je. Pucaj. Dobili smo poziv u Bulevaru Oslobođenja, žena 67 godina sumnja na šlog. Da li će biti, neće biti, ne znamo, veliko je pitanje, tako da dok ne dođemo na lice mesta stvarno ne možemo ništa da može biti, ali i ne mora. Vi samo radite svoj posao. Važi. Hvala. Na početku mog rada u hitnoj pomoći je bilo kao i svakom ko je kasnije došao. Unutrašnja panika je bila neverovatna. Sad, gde idemo? Ovde. Dobro. Dobro večer. Kako ste? Hvala. Kako ću ja to izaći na kraj sa pacijentima, sa zahtevnim lekarima? Kako ću ja to da izvedem? Da li ću ja to znati? Šta se konkretno večeras dogodilo? Ništa spektakularno. Aj sad. Kad sam prevazišao tu prvu, da kažem, tremu, kasnije sve krenulo svojim tokom, da bi došao do današnjeg dana, kada sam opušten, kada sam iskusan, kada sve to radim veoma lako. Meni dajte prst, malo proverimo. Jeste alergični na neki lek? Ne. Retki su slučajevi kada sam ja dugo razmišljao o njima. Uglavnom se tokom godina razvije ta sposobnost kod radnika hitne pomoći da brzo i lako oslobađaju svoj tih teških stresova. Jer to je imperativ za mentalno zdravlje i dug rad u ovoj ustanovi. Ne vam kažem, ja mogu da ustanem, ali samo kratko. Starica je dezorijentisana i malaksala. Doktorki je javljeno da se sumnja na moždani udar i ona mora da obavi sve provere kako bi bila sigurna u to. I? Noge? Jel imate, šta osjećate? Kako se osjećate? Sumnjali su da je u pitanju šlog,
Međutim, nije u pitanju šlog, što je dobro po pacijenta, već je u pitanju samo jedna hipertenzija, znači povišen krvni pritisak, koji smo lepo i lako rešili medikamentima tu u kući pacijenta. Slobodno povucite rukave dole. U redu je sve. Gotovo je sve. Dali smo i savjet i ostavili uput za slučaj da dođe do nekog pogoršanja narednih dana. Laku noć. Laku noć. Prijatno. Kao najrođenim. Ok. Iako su sumnjali da je reč o onom najgorem, Draganov prvi slučaj u smeni se dobro završio. Hoće li i ostali biti takvi? Ostaje da se vidi. Halo, hitna. Imam problem sa stanarkom koja stanuje kod mene u malom oknom lugu. Dobro. Ima nenormalan odliv tako da ne može niti da ustane, sva je bleda, pada u nesvest i u nekom znoju je. Zvala je par puta, niko neće da je sluša. Ja auto nemam, ja sam 70 godina, niti imam auto, niti znam da vozim. Rado. Ona je tu 7 dana svega u Beogradu, ne poznaje nikog. Evo žena sva je kolobirala u mrtvačkom znoju. To je krvao krevet. Koliko gospođa ima godina? 28. U pitanju je mlada žena koja već 2 dana ima obilno ginekološko krvarenje sa ugrušcima. Na kraju kad je osjetila da je malaksala, da je ubledela, pozvala je hitnu pomoć. Gde je rađena ova intervencija? Plaši ga činjenica da je krvarenje trajalo 2 dana. Ako neko čeka 1,5 ili 2 dana, on može sebe dovede u takvo stanje da zaista bude nešto ozbiljno. Pošto se radi o unutrašnjem krvarenju, doktor se nije dvoumio. Donosi odluku da se pacijentkinja transportuje do najbliže bolnice. Rifata Burđević je gore. Tako. Hladno. Naš deo posla je da uključimo infuziju i da je prebacimo na dežurnu ustanovu koja zbrinjava ova stanja. To je dežurna ginekologija, pošto je najbliža Zvezdara, onda Zvezdara. Da li ste se juče nekome javljali? Niste. Jutros niste. Mislili ste sve će da stane, jel? Ste da najveći bio 220. Čekaj, da prođem tamo, pridržim za svaki slučaj. Za svaki slučaj, bre. Se nešto desi, ne daj Bože. Super. Marko i njegova ekipa su pri kraju svoje smene. Upravo su primili crveni poziv. Dobili smo poziv da se radi o obaranju pešaka u blizini Bogoslovije. Nismo dobili nikakvo obaveštenje. Ne znamo o kome se radi, vidjet ćemo kad dođemo na lice. U situacijama kao što je ova, obično dolazi do ozbiljnih povreda, pa ekipa mora da se pripremi za ono najgore. Kad je obaranje pešaka u pitanju, unapred pripremimo šans kragnu za imobilizaciju vrata i ove udlage vakumske za imobilizaciju ekstremiteta u slučaju da je došlo do preloma nekog i povrede.
operani pešak je imao sreće. Ipak, bit će zadržan u bolnici kako bi se detaljno proverilo njegovo stanje. Ekipa je srećna što se sve završilo u najboljem redu. Dok se ekipe na terenu bore za nečije živote u stručnom metodološkom centru, Ivana Stefanović obučava kolegi kako da pružaju prvu pomoć u skladu sa svetskim standardima. Naši kursevi se više baziraju na praksi, jer mi smatramo da ljudi dolaze sa medicinskog fakulteta i iz naših srednjih medicinskih škola široko obrazovani i da svo to znanje treba sublimirati u jedan protokol i radite ovako. Nemojte sada mislite o svemu onome što znate, o svim mogućim uzrocima, o tome, o svim mogućim lekovima, terapijama, ne. Došli smo u tu situaciju, ajde da je rešimo i rešimo je ovako, jer je to tako najbolje. Znači, kod tamponade srca se radi kardiopulmonalna reanimacija dok ne stignete do bolnice, ali visok letalitet. Simptomi su različiti. Teško je razlučiti od ostalog bola u grudima. Što reče jedna koleginica, kad sam ja bila na pozivu, oni su došli iz Doma zdravlja, znate, kaže, imaju neke čudne šušljeve na plućima. I kad sam ja rekla šta je to čudno, stvarno, mogli ste sve da čujete, i visokotonske i niskotonske, ali da nije bilo te anamneze, da je čovjek pre toga operisan, meni stvarno ne bi palo na pamet o čemu se radi. Znači, ovo je nešto iz medicine što vam sigurno uvek treba. Zbrinjavanje srčanog zastoja. Znači, čovjek je ispred vas pao, nema svesti, nema pulsa, nema disanja. On je mrtav. A vi ste lekar i trebate da znate šta. Vi ste tehničar, vi radite u hitnoj pomoći, osnovno morate da znate. Znači, celu grudnu kost. Delom se kaučevi saksu. Svi su odlično. Postavite ruku, obgrlite vaše prste. Kako? Ispravite laktove. Ovako. I vaše grudi iznad grudne kosti. Ajmo. Idemo. I 1, i 2, 3, i 4. Idite još iznad, još iznad. Tako. Ajmo sada 32. Odlično. U ovom centru znanje o tome kako pomoći nekome u nevolji stiču i ljudi kojima pružanje prve pomoći nije profesija. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ajmo. Odlično. Nas Beograđani najčešće zovu i kažu, znate, neko leži. Dobro, šta je s njim? Pa ne znam, dođete pa vidite, vi ste hitna pomoć. Retko će se ljudi usuditi da priđu, a osnovni uzrok i razlog zašto neće prići je strah. Da se ne biste plašili, morate da imate znanje šta treba da uradite. Kad biste znali šta treba da proverite i šta treba da radite, ne bi bio problem. I 5, i 6, i 7. Pravilo je da reanimaciju moraju da znaju svi članovi jedne ekipe. 100 minuti. Reanimaciju ne možete raditi sami. Mislim, može da vam se desi negde i dok ne stigne profesionalna pomoć da ste sami, ali i tad je to jako fizički zahtevno i teško, mora neko da vas odmeni. Tako da mi učimo ljude da rade u timu, da znaju svaki segment posla, pa neka svako radi ono što mu najviše odgovara, s čim je najfamilijarniji. Halo, dobro večer. Sava centar treba pomoć, čovek ne diše, ne mogu da probude. A gde je tačno? U Sava centru? U Sava centru i u svečanoj sali. Svečana sala, stariji mlađi čovek? Stariji mlađi čovek, stariji čovek. Znači baš u svečanoj sali, ne diše, je li tako? Važi, primljen je poziv. Nikolina noćna smena je započela burno. Poziv je upućen sa javnog mesta i jasno mu je da to može da znači samo jedno. Crveni poziv. Kada dobijemo hitan poziv, to znači da je prvi red hitnosti odnosno sa crveni. Znači radi se da je neko bez svesti, da je neka saobraćajka ili da neko umire, znači ne daje znake života. Sada smo upravo dobili javni poziv gde je čovjek bez svesti u svečanoj sali Sava centra. Pa ćemo vidjeti šta je. Možda se i osvestio, a možda ćemo biti potrebna naša pomoć. Sprej mozak. Zabronilo da mi bude spremno.
Eto mi ovo. Tebi ovo dam. Ja ću... Ne, to ja sam... Ovdje. Dobro večer. Gde je samo kulac? Kako je pacijentu? Bolje? Po dolasku shvataju da je stanje mnogo ozbiljnije. Kada smo došli na poziv za koje nam je prijavljeno da je pacijent bez svesti, vidjeli smo da se radi ne samo o tom stanju koje nam je prijavljeno, već da pacijent nema niti disanja, niti rada srca. Nikola ipak ne odustaje. Kao što je ova injekcija adrenalina može da bude spasonosna. Dao sam adrenalin i to, samo ti da vidim ritam. Stani seko. Ravna crta, skroz. Nema ništa. Reanimaciju smo produžili još malo, ali bez ikakvog uspeha. Hitna pomoć je jedna ustanova koja je mnogima pomogla i mnogima pomaže, ali isto tako i neki put vrlo tužna ustanova, jer neki put nosite neke tužne uspomene. Nikola, ali i sve njegove kolege u hitnoj pomoći se sa situacijama kao što je ova susreću češće nego što bi hteli. I pored velike želje da nekome pomognete, dođe do momenta kada je medicina nemoćna. S te strane tužno, a neki put i radosno kada nekome uspete da pomognete i spasite mu život. Hitno, izvolite. Dobro večer. Dobro večer.